Danas se u bakinoj kuhinji krčka nešto jako, jako dobro. Kao što vidite, mesa roši, bit će nešto sa mesom. Fantazija. Da, da. Što mi riše, čoveč. Obavezno posjetite bakin kanal, pogledajte ovo. Recept odličan za užinu i za večeru ili kad vam tako naiđu iznenadni gosti. Fantastično. Pratite me korak po korak i zaista ćete biti obogaćeni još jednim velikim receptom na kanalu Bakin Kuhinja. Dobro došlo. Dobar dan, dragi moji. Vi ste na kanalu Bakin Kuhinja, dobro došli. Danas idemo sa jednim slanim jelom. Fantazija. Otkriću vam samo da je u pitanju jedna pita. Znači jedna pita zaista vrhunska. Po sastavu koju vam budem pročitala, pretpostavit ćete o čemu se radi. Da vidimo koji su sastojci. 250 grama mesa. Zatim, ako imate nešto suho mesnato, znači jedno 50 grama, ali da miriše malo više na dim, znači suve kobasice, suve slaninice, bilo šta. Peršun list, zatim vam je potrebno 4 kašike brašna i 1 kašika griza, pa ćete to izmešati. Onda 100 grama kisele pavlake i 100 grama jogurta ili kiselog mlijeka. 50 ml ulja, znači 50 ml ulja. Onda jedno pola praška za pecivo, bibera, soli, jedna veza mladog luka. Ako nemate mladoga, poslužit će i stari. I 2 jaja. Eto, to je sastav koji ćemo staviti u rednu i zaista dobit ćemo ako nemate, došli ste kući, ne znate, nemate hleba ili jednostavno ne znate šta ćete za večeru. Užina. Boli glava. Znači, zaista fantastično, na brzinu, jako brzo se pravi i potrebno je tako 30-35 minuta da se to ispeče. A miriše cela kuća. Idemo, dragi moji. Idemo najpre ispršiti luk i normalno dodat ćemo meso. Ulje nam treba oko 50 ml tu da sipamo i više ne treba da dodajemo, znači kad to propišemo. Kretinjica u kastruka i družite se danas sa vašom bajkom i dekom i budite bogati za još jedan lijep recept. Dobro došli na kanal Bakine Kuhinje. Jaja. Pa ćemo jaja malo umutiti. Stavit ćemo najprije brašno. Brašno sa praškom za pecivo. Pola praška za pecivo, ne morate cijelo. Znači, rekli smo 4 kašike hlebnog brašna i 1 kašika grize. Dodat ćemo kiselu pavlaku i malo jogurta, pečeni list, bibera, soli, i ubacujemo mleveno meso. Sada ćemo da vidimo da li nam je potrebno tu još tečnosti.
Nije. Dodajte još jednu kašiku brašna. Znači idemo 5 kašika brašna i jedna kašika glisa. Pleh 35 sa 25. Ovo pečemo oko 45 minuta. Kako je ovo dobro, znate. Mi smo pojeli već po 2 pačeta jedika. Perfektno. Uz čašu jogurta. Kiselog mlijeka, užina, večera, predobro. Nemojte propustiti da ovo probate. Jako dobro, jako dobro. Za 10, verujte. Fino se ispekla, baš se fino ispekla. 210 stepeni, 50 minuta. Ako smatrate da vam neće biti dovoljno pečena, slobodno sat. Prelepa. Baš mi se dopada. Znači, jedan predlog tako za jedan lijep obrok. Fina i slana, ne preslana, ništa je više nije potrebno, aman baš ništa. Ako želite veću, u veliki pleh, slobodno, 4 jaja i sve u duplo. Ovdje kad padne kiša, ovaj deo ovdje, tu je travnjak koji se ugazio i sad se pretvorilo to u blato. Grozno. Ja vam sve prenosim kao fudbalsku utakmicu. Čujemo se sutra ponovo sa mojim receptom. Dođite u 7 sati i kad se razbudite, pogledajte bakin kanal i bit će opet neki nov recept. Dotle se prijavljujte, pišite, družite se. A mi ćemo se moliti, dragome Bogu, tebi se, Bože, molimo, podari nam zdravlje, sačuvaj nas od teške bolesti. Pokaži nam pravi put, izbavi nas iz nevolja. Tebi se, Bože, molimo. To je to sve za danas. Ljubim vas, vaša bajka. Budite mi srećni, zdravi i veseli. Čekam vas.
i sutra u isto vrijeme na isto mjesto. Hvala za današnje druženje. Hvala vam na divnim komentarima. Zaista ste sjajni. Predobro.